slušajte internet radio Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs. Gnev Srbije. Poštovani slušalci, dobar dan, prvi put u ovoj kalendarskoj godini počinje emisija Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam do 13 časova uz moju koleginicu Draganiju Kukrić, Dragančevina, ono kao Nikoletina Bursać, Dragančevina Kukrić. Vidite i sami, noćas džumbus po gradu, ne znam kako je drugde bilo, ovde nisam mogao zaspiti do 1 sat, udaraju ono, petarde, vatrometi, 300 čuda. To su posljednji ostaci onog ratničkog duha kod Srba koji se sad iscrpljuju u petardama i tako dalje. No, hajde pređem na poruke koje su stigle, da se ne obrukam pred slušalcima. Srećna nova godina, neka vam donese novi radio, kaže Ljilja. Zatim jedna lepa vizuelna čestitka, ako to ne mogu vam prepričam, grafika jedna. Zatim sad ću vidjeti kako je ime ovde, iz Palm Deserta iz Kalifornije, sreća nam nova 2014. Majik Miljković. Želimo da se ostvare, da ostvarite TV stanicu i da se Srbija oslobodi okupatora. Svi ste fantastični, slušamo vas sa radošću. Majik i Slavica Miljković, Palm Desert, Kalifornija. Hvala vam lepo. Zatim, malo je sporiji kompjuter, izvinjam se, ne mogu da izotvaram onoliko brzo koliko... Srećna nova godina, kaže Goca G. Zatim, ajde sad im ovako, Vladan kaže, želim puno sreće i uspeha u novi 2014. godini, Vladan iz SAD-a. Do pobede Zoran Kostić iz Pirota, direktor DGP Progres, proteran iz rodnog grada i Srbije u emigraciju, gde su preci živjeli vekovima, a od strane žuto-tajkunske bande i makedonsko-bugarskih nacionalista. Andrijana ili Andrijana da bome Cvejić kaže samo jednu reč, ustanak. Gora nam kaže, srećna nam i Berićetna nova 2014. iz Melburna. Daću dobri Bog i dobri ljudi da u novoj godini izborite i nacionalnu frekvenciju do pobede. Hvala. Dejan Đurđić kaže srećna nova. Milan Lazarević nam šalje neki audio file, ne mogu sada ga otvorim. Zatim Naisus 1, tako se potpisuje, srećno i uspešno novu 2014. godinu, želim vam Nišlika iz dijaspore. Aha, Naisus odatle dolazi, znači iz dijaspore. Eto, to su čestitke, za par minuta ćemo nastaviti program, idemo da smandrljamo neku kafu ako možemo. Gago ožeži. Nove godine, sad to dolaze, nove
gospodo. Hrabrost. Priznao si potpuno da znaš Tomislave Nikolić. Što nisi stražio izbornu krađu? Što nisi stražio izbornu krađu? Gde su ti vreće? Gde su ti vreće, izdajniće? Sloboda. Srbija. Što stop za kod je istina? Stop cenzuri, stop medijskom mraku. Slušaj Slobodni radio Snaga naroda. snaganaroda.rs Kritičar pesnika javno vređa. Samo ubica se ubio s leđa. U Africi opet državni udar. Umorni Turčin izazva sudar. Biće bolje, niko više, na papiru, mrtvo slovo. Najsob u stare priče, na zapadu ništa novo, na zapadu ništa novo, na zapadu ništa novo. Lutke s naslovnih strana. Još jedna pobjeda partizana. Moju zaradu drugi troše. Vreme bez promene, uglavnom loše. Biće bolje, neko više. Na papiru, mrtvo slovo. Na istoku stare priče. Na zapadu ništa novo. Na zapadu ništa novo. Na zapadu ništa novo. I pojeli bebe. Ubio prvo ženu pa sebe. Dinar i dalje u lakom padu. Bacili bombe na ambasadu. Biće bolje, neko više. Na papiru, mrtvo slovo. Na istoku stare priče. Na zapadu ništa novo. Na zapadu ništa novo. Na zapadu ništa novo. Uporno zezaju male. Za ideale ginu budale. Fabrike truju okolinu. Kreteni dižu bune i ginu. Biće bolje, niko više. Na papiru, mrtvo slovo. Na istoku stare priče. Na zapadu ništa novo. Na zapadu ništa novo. Na zapadu ništa novo. Biće bolje, na zapadu ništa novo, na zapadu ništa novo, na zapadu ništa novo. Da si na drugom kraju sveta, da voziš neka kola lepa, da si prvi, oh, da si prvi. Ručaš negde dole u Kini, a zube čačkaš u Karolini. Na Bahamima da imaš pilu, od mnogo žena da dobiješ kilu. Da si prvi, o, da si prvi. O, da si prvi, o, da si prvi. Ma dihni ruku, dihni oba. Ti ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. A dihni ruku, dihni oba sve. Ti ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Da si na drugom kraju sveta, da voziš nekak pola lepa.
na Bahamima da imaš vilu, od mnogo žena da dobiješ kilu, da si prvi, oh, da si prvi, oh, da si prvi, oh, da si prvi. Ma digni ruku, digni obave, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Ma digni ruku, digni obave, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Prištine 361 5361, pozivni za Beograd 011. Ženi nam se Vukota, ženom zvanom Ljubica iz Putoga, bit će mnogo zvanica iz razvijenih ekonomskih zajednica. Digao je Vukota šator onaj veliki sa vašara, biće mjesta za sve nas, samo neće, neće biti jašara. Jašara! Dok je mene jašara živoga, zdravoga, Ljubica se udat neće. Da vječno voli samo svoga jašara. Dok je mene jašara živoga, zdravoga, Ljubica se udat neće. E, vidiš krgavac, to što ti je otnemaš, to ja uđu za šonom. Slavilo je 620 svatova, 37 pjevalo, 5 je puta dolazila burija, al kad bude treća noć, pjani trubač viku ljudi u pomoć, ispred glavnog šatora. Nema više šlepera, ni babura. Dok je mene jašara, Thank you.
Romicu ka Horgošu, spremna čeka carina. Nema šverca, mita, malverzacija, spengala ih Marica. Porala se pjesma iza rešetaka, dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Slušajte internet radio Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže. Snaga naroda.rs. Gnev Srbije. Poštovani slušalci, vraćamo se u emisiju Gnev Srbije. Kaže Mićko Lazić iz Kosovske Mitrovice: srećnu novu godinu želim vam, Srpska Kosovska Mitrovica, i da u 2014. godini Srbija zajedno sa Kosovom i Metohijom bude oslobođena od okupatorske vlasti. Pozdrav, Gordan Lazić, Kosovska Mitrovica. Znači Gordan, a gore napisano Mićko. Izvinjavam se, Gordane, onako naleteh na brzinu na priču. Pa šta može se desiti u 2014. godini? Može desiti, recimo, da izdaja postane građanska dužnost. To je recimo 2014. moguće da 2014. traje do 2020. dok ne uđemo u Evropsku uniju, i tek 2020. proslavimo 2015. I to je moguće, kako su stvari krenule. Srbija je u tom smislu jedna vrlo neobična zemlja. Moguće da Deretić iduće godine objavi Mendela bio Srbin, da mu se deda prezivao Mandić, na primjer, ili tako nešto. Živimo u jednom vrlo čudnom vremenu. Juče smo pričali kako nas teška godina čeka i ne treba se zavaravati. Ovo izgleda ovako kako izgleda. Proslava je prošla, petarde su ispaljene, napili smo se ko telad, a sad treba vidimo šta ćemo i kako ćemo kad krene sad ova godina i kad krenu veliki uspesi i tako dalje i tako dalje. Naravno, velikih uspeha neće biti, jer kao što kaže, ajde sad ko to kaže, ne mogu se setim. Ali kaže, imperializam je napravljen na groblju propalih nacija. Pa na nama da odlučimo hoćemo li biti propala nacija ili nećemo biti propala nacija. A ja nekako mislim da će 2014. godina da da odgovor na to pitanje. Ne verujem u istorijske datume, ne verujem da se istorija zbiva u jednom danu ili u dva dana ili u nedelju dana. Ali mislim da postoje neki periodi koji su dinamičniji, manje dinamičniji i tako dalje. Mi sad ulazimo u jedan dosta dinamičan period i boga mi imat ćemo jednu dinamičnu godinu, tako ja mislim. U kom pravcu će se ona odvijati, to još ne mogu da znam tačno, vidjet ćemo kako stvari budu se kotrljale. Međutim, ova prošla godina je bila ne samo izgubljena godina za Srbe i Srbiju, nego je bila jedna od, rekao bih, gorih godina u onoj istoriji koju ja pamtim, čak smem da kažem najgora godina u onoj istoriji koju ja pamtim. Nikada teže vreme i nikada neznatniji ljudi koji treba da nas vode kroz teško vreme. I boga mi, ovde ne govorimo o politici u bukvalnom smislu reči. Politika je takva kakve, ali se radi o nečemu drugom. Uspeli smo da iz svega, iz ustanova, iz institucija, uspeli smo da iz gde god se okrenete, uspeli smo da izbacimo sve što valja i da instaliramo mediokritete. Tako da je čitava država zaražena virusom mediokritetstva, čitava nacija je zaražena time. Vrlo teško je hodati kroz istoriju, kad te vode osrednji ljudi. Kaže Dragani da stavi svoj avatar na Skype. Šta je avatar? Ja nemam pojma, jel to nešto znači? Ja sam...
A tako, aha, aha, ne znam, ja sam analogni tip u digitalnom svetu, ne znam ništa. Što se toga tiče, pričao sam nepismen. E, sve u svemu, ukoliko srpski narod ne bude uspeo da iznedri vođe, ako ne bude uspeo da one svoje bolje primjerke stavi na prava mesta, tumaraće kroz istoriju. Jedna zajednica, a to dolazi duboko iz biologije, jedna zajednica kritično zavisi od toga koliko je svojih boljih primjeraka uspela da instalira na prava mesta. Kaže Zmago Jelinić, Slovenac, jedan ne od 95 i 2000, kaže Stojan. Stojane, ja ne mislim, ne, slažem se, bilo je teških godina. Bilo je teških godina. Ali za jednu godinu da propast bude ovako brza, to se nije desilo. Bilo je padova, bilo je nesreća, bilo je, teške su, Srbi imaju napetu istoriju, ja se tu potpuno slažem. Ovaj, ali ovako, bez zrna baruta, bez ičega, da propadnemo za godinu dana, pa šta vi možete da navedete kao bilo kakav uspeh u 2013. godini? Šta možete da navedete kao mikrouspeh, kao nešto vrlo malo da je bolje? Ništa. Beležite samo minuse, ekonomski, privredni pad, o kulturi da ne pričam, o briselskom sporazumu ne pričam, slavi se kao uspeh. Na orvelovski način, ono, ministarstvo policije se zove ministarstvo ljubavi, nacionalna propast se zove uspeh, izdaja se zove hrabrost, ovde je rat terminima neverovatan, vi sad ovde imate, čokoladom premazujete nevaljalstva i time ih prevlačite, jeli, sad ono postoji herojska dela. To su prosto neozbiljne stvari i to se neće se dogoditi, ovaj, bez obzira, proći će 5 godina, 10 godina, 20 godina, doći će neke nove generacije Srba koje će dati meru u ovom vremenu. Ovo što vas namoravaju preko medija da verujete da je izdaja jednako hrabrost, da je, ne znam, osiromašenje jednako napredak i tako, to su gluposti, to će proći. To će svakako proći. Ono što će se neposredno dešavati u nekoj budućnosti bliskoj, znači govorimo o mesec, dva, tri, polako će popuštati medijske stege, ali ne u pravcu slobode, nego u pravcu preoblikovanja političke scene. Sve više će biti dozvoljena kritička misao, ali nikada i nikako u medijima neće biti dozvoljena kritička misao u pogledu političkog sistema, nego samo u pogledu nosilaca vlasti. Politički sistem će i dalje ostati neupitan u medijima. Sem ovde. Dok ja budem mogao da pričam, politički sistem će ovde biti upitan. Kao politički sistem, ne kao personalna rešenja. Inače, politički sistem će, kažem, u glavnim medijima biti neupitan i dalje će sve ovo biti najbolje moguće, ovo će biti najbolja stvarnost, samo će neki nosioci vlasti biti dostupni kritici. I to već počinje, Aleksandar Vučić se već našao na meti par medija, vidim i reklamu neku na Blicu, Zezalicu na njegov račun, Cvijan je odigrao svoju ulogu, bit će toga sve više i više, u tom smislu možemo da očekujemo, ali ne dajte da nam to napuni srce. Nemojte da mislite da ako se neko kroz medije napada, da je to rešenje svih vaših problema. Zato što iza tog nekog koji je napadan u medijima stoji serija istih takvih koji samo čekaju da uskoče. Zato je upitan politički sistem, a ne pojedinci. Za sve one koji misle da su današnji triumviri u Srbiji jedina trojka koja je mogla se nađe za ovakve poslove, da znate da nije. Hiljade bi uskočilo na njihovo mesto sutra. Politički sistem im to stavlja u izgled. Ako ne promenimo politički sistem, ako se ne izborimo da se promeni politički sistem, ako se ne izborimo na kraju krajeva da društvo učinimo boljim, potpuno je svejedno ko će nam vladati u okviru ovog političkog sistema. Može da dođe Zeka na Duvenko, ništa nam se promeniti neće. Politički sistem je ono što je upitno. I stalno imajte to na umu. Dok se ne promeni taj, kako se zove, društveno-politički sistem, Srbija nigde se neće pomeriti. Iluzija da će smenom ličnosti nešto se desi je naivna. Nepolitička je po svojoj suštini. Samo oni koji se ne razumeju u politiku nimalo
mogu da misle, ako ode Vučić, eto nama sreće, ako ode Dačić, eto nama sreće. Pa ne, doće drugi Dačić, njegovo mesto, drugi Vučić. To ste isto mislili kad je odlazio Slobodan, pa to ste isto mislili kad je otišao Đinđić, pa to ste isto mislili kad je otišao Živković, pa kad je otišao Koštunica, kad je otišao Tadić, kad je otišao Mirko Cvetković, uvek smo isto mislili. Nemojte da se zavarate. Zato kažem, pred Srbima se nalazi jedan ozbiljan zadatak, da malo dublje, ako mogu i ko može, razmišljaju o politici i političkom sistemu, a ne o ličnostima. Najlakše je napasti jednu dvojicu ljudi. I dobri su razlozi za napad, da se razumu, ne sporim ja dobre razloge da se okrpe triumviri. Nije to u pitanju. Nego šta posle? Šta je rešenje? Šta je rešenje? Sad, šta hoćete da mužete Vučića, da dođe neki, recimo, Nebojša Stefanović ili ne znam ja šta, ne mora bude, može bude Đilas, može bude Tadić opet. Ako dočekamo taj jad i bedu da se Tadić pojavi kao spasilac srpskog naroda nekim političkim marifetlucima i nekim kombinacijama u stranim ambasadama, onda smo džabe krečili. Jer ovde se stvara ispod praga ove novopočete kritike vlasti, ovoga što se sad desilo u posljednjih 15-ak dana, stvara se nešto vrlo maligno, a to je da se formiraju praktično, da se pravi klackalica. I sad, dole ide Vučić, gore se penje Tadić, pa posle se spušta Tadić, a penje se neko treći, potpuno je svejedno. Potpuno je svejedno. Ako ne napravimo politički sistem koji u startu onemogućava takvim ljudima da se primaknu direktorsko mesto u firmi nekoj, mi nemo šta tražimo onda. Ti ljudi ne smeju da budu još kao deca, ne smeju da budu predsjednici odeljenske zajednice, takvi kakvi su, a ne da se bave državnim poslom. Više puta sam pričao o tome kako je politika jedina ljudska delatnost koja ne traži nikakvu kvalifikaciju, nikakvo duševno zdravlje, ništa. Ništa. Za bilo šta drugo u životu. Samo dve stvari dobijate bez ičega. I ta jedna nije sasvim bez ičega, to je beznačajno biračko pravo koje dobijate kad napunite 18 godina i ništa vam više ne treba da biste bili birač. Privatno možete budete idiot, imate biračko pravo. Zašto ga imate tako lako? Pa zato što ne znači ništa. I zašto se političar može postati bez ikakve kvalifikacije, čak i može bude i bez dušnog zdravlja, može bude, uopšte nije važno. Zato što je neznatna delatnost. Ona medijski postaje znatna. Kad čitate medije, prelomio biće izbora, ovaj prelomio, onaj prelomio, ma kad bi smeli da prelome. Kad bi se oni pitali. Kad se ne bi pitali ambasadori i centri moći. A oni tu su samo lauč preheri, što kažu neci, govore glasno tu, oni izgovaraju tuđe misli. Kada bi zaista politika bila ozbiljna delatnost, ne bi mogao svako da joj priđe. Bila bi vrlo oštra selekcija, u kvalitativnom smislu oštra selekcija. Mi smo svako pitanje kvaliteta pretvorili u pitanje kvantiteta. Da li nešto valja ili ne valja? Ne odlučuje onaj ko zna, nego dizanjem ruku se odlučuje. Većina, kvantitet odlučuje o tome da li je nešto kvalitet ili nije. To je najveća podvala demokratije. Jer vidite, među hiljadama, stotinama hiljada, demokratija uopšte voli velike brojeve, ljudi uvek imati više mediokriteta nego sposobnih. Ljudska vrsta je tako sazdana, nije to pitanje Srba, Šveđana ili Bušmana. Ljudska vrsta je tako sazdana. I vama će onda o nekim pitanjima koje ne razumeju odlučivati stotine hiljada i miliona. Pošto ne razumeju pitanje, onda će odlučivati uvek u skladu sa svojim ili raspoloženjem, odnosno onako kako su medijski obrađeni, ili u skladu sa svojim socijalno-ekonomskim položajem. Ako ste državni službenik, vama je u interesu da potraje vlast koja vas puni, koja vam daje službeni auto, bolovanje, 30 dana godišnjeg odmora, regrese i tako dalje, vama je u interesu da vlast ostaje. Da li vi mislite to dobro ili ne? Vi privatno vidite da je to propast, ali to vama valja. Znači, upravo ovako, ovaj politički sistem odgaja ono najgore ljudima, favorizuje ono najgore ljudima, najniže instinkte. I kako stvari stoje, tako će i ostati. Kaže, stojem dalje, ovo ne moraš da čitaš. E, dobro. Dobro. Ajde, ne čitam kad ne moram da čitam. Milane, čuli su vaši gospodari naših sudbina kada ste spominjali da Srbe može da pokrene samo ceca, pa požurili bre. Bolje da angažuju da peva
za raju na ulici, da se ne daj Bože vlasi ne dosete štali. A raja ko raja, daj hleba i igara i sve se zaboravlja, a može i bez hleba kad je tu jeftina droga. Ova vlast upravo to postiže. Hleba i igara, ali bez hleba. U celoj toj priči nedostaje hleb, igre su tu, ali hleb nedostaje. I to je ono što je velika pozdrav od Slavena. Slavene, hvala lepo, moj drug Slaven. Da, ceca budi emociju, to smo već pričali nekoliko puta. Ceca budi emociju. Kakvu emociju? Pa vjerojatno neku vrlo rudimentiranu, primitivnu emociju, ali nema veze, budi je. Politika više nije u stanju, pošto da biste probudili nečiju emociju, treba tako da razmišljate. Ne možete sad menjati svest naroda, pa se iscrpljivati u objašnjavanju narodu. Narod ko narod, niko ne može ništa mu objasniti, takav je narod. Da mu menja svest, pa može, ali preko socijalno-ekonomskog položaja, a ne popovanjem. E, ceca i slični ceci ne popuju narodu. Ne daju mu savete, ne menjaju mu svest. Oni mu samo bude emociju. Kakvu takvu emociju? Ta emocija malo isterana znoj, malo pivo dva, sve je to tačno. Ali uspe da nađe emociju. Politika više ne nalazi emociju kod ljudi. I to je razlog što, ne znam, 65% ljudi ne izlazi na izbore. 2/3 ne izlazi na izbore. Šta će da izađe kad ga nisu našli? To je pitanje. Kako probuditi emociju u srpskom narodu? Ako ne neku lepu emociju, ono bar one primitivne instinkte za samoodržanjem, makar one elementarne biološke nagone za samoodržanjem, ako već ne možemo da probudimo fine emocije. Smešno je tražiti od srpskog naroda da voli Mozarta ili Šekspira, ali da probudi one svoje samozaštitne nagone, to je sasvim u redu očekivati. Kaže nam Ajcin, kaže, koje je tvoje mišljenje o medicinskoj sestri sa KBC Bežanijska kosa i daje mi neki link. Aj kad pogledam link, reći ću ti, o medicinskim sestrama nemam neko specijalno formirano mišljenje. Ovako, generalno. Dobro jutro, Milane. Od okupacije 2000. godine svaka nova godina je gora od prethodne. Nema naznaka da će iduće biti drugačije. Ali ako se niko ne bori, pa makar to bilo samo preko snage naroda, onda sigurno neće biti drugačije. Zato samo tako nastavite da pričate protiv marionetskog kvislinškog režima koji je u izdaji prevazišao sve kvislinške režime u povesti, ne samo srpstva, nego i čovečanstva, kaže nam Vladimir iz Francuske. Verovatno si u pravu. Ali kvislinški režim bi bio nemoguć kod naših pradedova. Oni ne bi trpeli kvislinški režim. Mi trpimo. Nešto se kod nas promenilo. Samo mi to odbijamo da vidimo. Mi to odbijamo da vidimo. Naši dedovi su bili slobodni ljudi, slobodni seljaci. Nisu mnogo razumeli politiku ni oni, ali su voleli slobodu. Mi smo trampili slobodu za frižider, za mikrotalasnu rernu, za TV, za kompjuter. I sad ne možemo se žalimo na vlast koja se igra tim našim slabostima i tim veštački proizvedenim potrebama. Zašto bi se ljutili na njih? Ako neko hoće da izvede probu koliko je zaista spreman i za borbu i za borbu i za trpljenje, nek ugasi kompjuter nedelju dana. Da vidi kako će mu život izgledati. Posle nedelju dana ćete biti mnogo pametniji, ali par dana ćete imati veliku krizu. Nije to ni malo jednostavno. Samo nas opšta pogibelj i smrt može pokrenuti, kaže Stojan. Verovatno si u pravu, Stojane. To je Dobrica Ćosić davno primetio, da su Srbi u ratu prvorazredni streljački stroj, a u miru rulja. I zaista sve ono što se krvlju izvojuje u velikim nesrećama i ratovima, kasnije političari tako jadno iskompromituju i prodaju, toliku krv prodaju za trice, da teško bi mogla se nađe nacija koja je toliko poraza u miru doživjela. Vama i vašoj porodici, kao i svim porobljenim Srbima i stanovnicima Srbije, želimo pre svega da dočekamo slobodu. Dao Bog, pa će da kresne neka varnica ove godine. Svako dobro. Verovatno će kresnuti varnica ove godine. Srbija već neko vreme liči na barutanu po kojoj se svi šetamo sa pljugom u ruci. Samo se čeka ko će prvi baci pikavac. Ono čega se ja plašim, evo, poverit ću ti, Slavene, svoj intimni strah. Pretpostavljam da je scenario za nemire već spreman. U kom smislu? I oni koji razmišljaju o Srbiji, a tu ne misle na naše triumvire, oni su uremljeni, oni ne smiju da misle. Ali ima ko misli. Centri moći razmišljaju mnogo slobodnije, jako su nevidljivi.
ne pokušavaju da zaustave srpsko srljanje u nemire. Puštaju. To mi govori jednu stvar. Nisu oni tako glupi da ne ide. Mogli bi mirno da obezbede Srbiji neku kintu godišnje, da se živucka i da svi budu makar onako ne mnogo gladni i da svako ta ljiga rđava beskonačnosti još ohoho. Oni nas guraju u pravcu nemira. Oni hoće nemire u Srbiji. Govorimo o centrima moći. A to mi govori jednu stvar, da su već spremili ekipu koja treba se stavi na čelo nemira i da Srbiju povede u ovom istom pravcu posle nemira. Istorija nije tako spontana i stvarnost nije tako spontana kao što izgleda. Ljudi su brzi kad treba se izaći na barikade, neki su brzi, neki nisu brzi, ali mnogi su brzi. Lako se izađe, izviču se Cezari za pola sata, sat. Izviče se novi Cezar, a Cezar je obično onaj ko baca najtoplije, onako, najvrelije parole, dole, živeo, gore, apsićemo, ubijaćemo i tako dalje, i takav Cezar bude izvikan od mase, a onda se posle nekog vremena ustanovi da je taj Cezar napravljen u američkoj ambasadi, na primjer. Tako da, kad su nemiri u pitanju, kad su te varnice u pitanju, vjerovatno će šmercovati u Srbiji ove godine, ali obratite pažnju. Prvi ko vam izađe se dere u gomili, prvi koji nadigne galamu, taj nije vaš, taj je nečiji. Na vezi nas kakvio Mirka. Dobar dan, Mirko. Dobar dan, Milane. Zdravo, zdravo, živo. Evo da vam poželim ovaj dobro jutro i srećan rad. Hvala. Vama i vašoj koleginici Dragani. Pa slušam ovo, slušam pažljivo ove misli i slažem se s tim da je ovo uglavnom rezervno. I bojim se da je ovaj narod u bezizlaznoj situaciji. I znate šta, kad je narod u takvoj situaciji, onda može doći do toga da uništi samog sebe. Ta opasnost postoji za jedan narod. Svi narodi koji nisu bili spremni da se bore, propali su. Svaki narod koji je bio spreman da se bori, nije propao. Istorija to govori. Bez obzira koliki je taj narod, ako je bio spreman da se bori, propao nije. Ako je, zato sam rekao malo čas da je imperializam dignut na groblju propalih nacija. Ne poraženih nacija, propalih nacija. Da, upravo tako. Vi vidite Vijetnamce, vidite, ajde, čak neću reći Afganistance, vi vidite se samo Paštuni bore tamo. Jedan narod u Afganistanu se bori, to su ti Paštuni, i nisu poraženi. Iako imaju još uvijek čađave dvocevke, mnogi od njih, ali neće da skinu gaći i oni će potrati, preživeće Amerikanci. A narodi koji hrle kao okupatorima nemaju budućnost. Da, to je potpuno jasno, potpuno jasno. Ne znam, ja sam pesimista zaista i žao mi što je tako, ali ja sam razmišljao ovdje. Da, nama upravlja crnomagijska vlast i ja jednostavno nemam načina. Uopšte nije nemoguće da ima nečeg ezoteričnog u ovoj propasti. Međutim... Da, dobro, to je metaforično rečeno. Pazite, kad kažem crna magija, normalno, crna magija je promenila svoj oblik danas kroz drugačije vidove borbe i ostvarenja. Ali u svakom slučaju mislim da je crnomagijska. Ima nečega vrlo čudnog u ovome što se dešava u Srbiji. Ja nisam sklon čak ni teoriji zavere, a kamo i crnoj magiji. Međutim, odnosno, ajde da kažem jednostavnije, našim pradedovima se ovo ne bi desilo. I da je tačno, teorije zavere, i da je tačno da postoje magija, što je moguće, jeli? Ali našim dedovima se ovo ne bi desilo. Ne bi dozvolili da budu vođeni na ovakav način. Našim dedovima je trebalo da se desi da izginu strahovito, govorimo o Prvom svetskom ratu, da se posle Prvog svetskog rata instalira građansko društvo, odnosno da se započne pleska smrti. Trebalo je biološki da se potroši. Da, trebalo ih osloviti način. Odnosno, strahom od gubitka privilegija i ostalih stvari koje moderno vreme donosi. Oni nisu imali šta da izgubi u tim prethodnim vremenima. Pa nemo ni mi što da izgubimo, nego samo mislimo da imamo. Izvinjavam se, međutim danas čovjek zavisi od
od tehnologije. Mi smo tehnološki zavisni. Ne sumnjivo. Osjećamo bez svih makar i sitnih privilegija koje imamo. Evo, malo pre ste rekli isključiti internet par dana. Postoje zavisnici koji jednostavno to ne mogu da zamisle. Zamislite da nam isključe internet, da nam isključe telefone, da nemamo komunikaciju, da nemamo gorivo za automobile i ostale stvari. Mi smo tehnološki zavisni i oni znaju to i država su u jednoj pat poziciji. Upravo se o tome radi. Naši dedovi su bili nezavisni jer su živjeli po selima. Srbi se generalno nisu snašli u gradu. Srbi se nisu snašli po gradovima, jer to neki kanarina, papagaj, šta je tamo? A jesu, to je moj prijatelj koji tu pravi društvo. I slušao vašu emisiju. Zajedno sa mnom. Sad sam se setio, ova poslanica koju je predsjednik pročitao juče ili prekriče, ne znam kada, uliči mi na poslanicu, kako da razgovorim. On je napomenuo neko svetlo na kraju tunela. Ja ću dodati da jedino svetlo na kraju tog tunela koji sam video prošle godine, krajem prošle godine, jeste potez ovog hrabrog momka, ovaj Obradović, kako se već zove iz Dveri, u onoj prepunoj sali, kada je otvoreno rekao predsjedniku da je izdajnik i da je izdao Kosovo. To je jedino svetlo koje sam ja video prošle godine u moje zemlji. Mirko, hvala vam lepo. Hvala i naravno. Svako dobro. Sve najbolje. Prijatno. Idemo na kratku pauzu, sada smo ponovo za 5 minuta. Druga do druga, od drage do drage, od grada do grada, provodi vijek. Rasutu komade, vezan samo pjesmu, sebi i životu tražim smisao i lijek. Od druga do druga, od drage do drage, od grada do grada provodim vijek. Sam mukom pod rukom tražim nadu u padu, a gađa me aplauz, gađa me smijeh. Ponekad mislim na ono vrijeme, svi računi kad se svode, i kad sunce mirno zaspi, kad presahnu moje vode, tad ću morati ja stati, možda i ja u kafani, uzalud ću pjesmom zvati, da se vrate ovi dani. Od druga do druga, od drage do drage, od grada do grada, provodim vijek. Rasu tu komade, vezan samo pjesmom, sebi i životu tražim smisao i lijek. Ponekad mislim na ono vrijeme, svi računi kad se svode, i kad sunce mirno zaspi, kad presahnu moje vode, tad ću morati stati, možda i ja u kafani, uzalud ću pjesmom zvati, da se vrate ovi dani. Od druga do druga, od drage do drage, od grada do grada, od je vijek. Od drage do drage, od grada do grada, provodim vijek. Od druga do druga, od drage do drage,
Gnev Srbije. Poštovani slušalci, evo iznenađenje za prvi dan kalendarske 2014. godine. Naš i vaš gost Dobrica Erić, po mom sudu najveći živi srpski pesnik, uživo će recitovati svoje pesme. Molim vas da ovome poklonite pažnju. Kad dođu godine zle i beznadežne, kad čovjek izgubi nadu, a nema gde ni da pobegne, jedini povratak je u detinjstvo i poeziju, u praznike naše pravoslavne, ali ne onakve kakve sad slavimo, već onakve kakve smo nekad slavili. Ja sam to zapisao još kad sam bio mlad pisac, da se sačuva taj osjećaj i sve ono što je pratilo i mlade i stare i svakodnevni i praznički život. Tako su nastale božićne pesme i pesme o svim praznicima za koje sam ja u detinjstvu znao, a znali smo i ja i svi moji za sve praznike i sve smo i slavili. Dakle, ovog puta za Božić, evo, uz božićne čestitke ovom narodu, uz srećnu novu srpsku godinu, ja ću reći niz ovih mojih pesama, eto, sa željom da neka kapica rose ozari žedne duše slične mojoj i slične mnogima. Počet ćemo od badnjeg dana, od seče badnjaka, onako kako sam ja radio, kako su moji preci radili, kako sam ja radio i moj otac i svi redom, i kako sad moja deca rade, naravno. Na badnji dan u svanuće, ja poranim u šumarak na brežuljku blizu kuće, da prvi odsečem badnjak. Snežina mi skoro do pojasa, huje krošnje hrašća i cerova, po selu se ori lavež pasa i sekira i pesma petlova. Proberem u snežnom polumraku mraku jedan lep cerić, bacim punu šaku raznog žita, doručak za ptice, pa odsečem cerić do zemljice. Prvi iver nosim majici, da joj se tako kajma hvata. Držim ga u vreloj šaci kao hladan grumen zlata. Stavim badnjak pored kućnih vrata, uber kod brata, da saček pečemo i suzimo od ljutoga dima, čuvce, ribica, zaponca i koricu prelivenu medom. Svuda vatre i povesma dima, bruje pesme po zaceocima. Ori se naša pesma stara, tako narod s Bogom razgovara. Tako Srbi sanjaju o sreći i prko se večitoj nesreći, tako zemlja Srbija proslavlja badnji dan krunu pravoslavlja. A čim potamni sneg, podcikujući skupimo se svi u staroj kući. Moj stric unosi parčiće badnjaka i čestita badnji dan. A majka stoji pored ognjišta sa sitom i zasipa ga radošću i žitom. Potom moj otac izroni stame sa bremenom mirišljave slame. Strina kvoče, a mi pijučući rasturamo slamu put po kući i kupimo orahe i šećer pri svetlosti lampe ili sveće.
Vodi nas majka do ognjišta gde badnjak. Oj, svako izgovori, mi ljubimo, večeramo na pšenicu pitom pirinčarom. A nad nama lebdi zlatna senka pečenice, što nas jedva čeka s one strane noći ozvezdane, pa pospimo da što brže svane. U vatri bismo, ne izgore smo. To je pesma koju smo svi znali i od malih nogu šaputali, a pevali srca razdragana samo jednom u godini dana, i to na Božić. Na Božić pre sunca, moja strina Jelka, koju samo još u snu srećemo, načini nam od starih kućina veliki krug u koji svi poulećemo. Majka Rada, ja i Dobrivoje, stric Lešo i brat Boško od strica, Spasenija, Milunka, Stanica, moj otac Miloš i brat Dobrivoje. To je bila cela naša porodica. Tada strina žeravicu baci i mi u tom ognjenom povesmu zaigramo kao Indijanci i veselo zapevamo pesmu. U vatri bismo, ne izgore smo, bolest prođe, ne bolova smo. Pričam priču da razgalim tugu, što nas je sve manje u tom krugu, u pepelu pod lipom, što drema ispred kuće, koje više nema. A na Božić, mesto odžačara, dolazi nam s jutarnjim ticama polažajnik da badnjak prođara i napuni kuću varnicama. Koliko varnica, toliko sadnica, toliko jagnjadi u proleće. Koliko varnica, toliko parica, toliko beričeta idućeg leta, koliko varnica, toliko sreće. Polažajnik sav rumen u licu, stavlja na peć paru za česnicu, a moj otac kadionicom mane te okadi kuću i kućane. Polažajnik tad sedne u ćoše, umotan u beli guber ceo, i padne sa stolice tronoše, da nam bude i kajma gde beo, kao ona stara guberina kojim ga je ogrnula strina. Tek tad smem da načnem pečenicu. I dok s neba pršte zlatni zraci po našoj kući, milo mimo česnicu u kojoj se kriju zlatni znaci. Česnica je božićna pogača i srepulje ispod sača. Lomi se i služi pre pečenja i puna je božićnog znamenja. Drenovod zrnce označava zdravlje. Beli pasulj ovce, a šareni krave. Zrno žita znači beriće ti slavlje, a para je znak bogatstva i slave. Posle ručka u toplom odelu posjedamo svi u konjske sanke, da nas moj otac provoza po selu, a ponekad čak i do palanke koja blista u snežnom predelu kao da je izašla iz bajke. Prelećemo na saonicama, posama, po selima i varošicama. Zastave se vjore danima pred krčmama i pred dućanima i ori se naša pesma stara, tako narod s Bogom razgovara. Tako Srbi sanjaju o sreći i prko se večitoj nesreći, tako zemlja Srbija proslavlja praznik Božić, krunu pravoslavlja. A Sveti Duh odi po zemlji i po vodi, Hristo se rodi, vaistinu se rodi. Tako su božićkovali moji preci, tako smo moji najbliži roditelji, sričevi, ujaci, tako sam i ja i moja deca. I zato sad ovu sledeću pesmu posvećujem precima, da ih čuje i omladina. Svi moji preci koje često sanjam bili su Srbi i ja im se klanjam. Polupismeni težaci, gorštaci i goroseče, ali pravoslavci. Hvala im što nam kroz ljute godine sačuvaše ova brda i doline, po kojima se još razleže jeka od njine pesme, psovke i leleka, i rađaju voćke koje posadiše ti stari voćari, te bivše radiše. Sad su prah pomešan sa zemljom i peskom, mir dušama njinim u carstvu nebeskom,
i ja, njen potomak i dužnik, od glave do pete, zemljoljubac i đak Svetog Save, želim da proživim, ostarim i umrem u zemlji Srbiji i da budem grumen ove zemlje u kojoj pevam bez predaha i u kojoj svetli prah mojih predaka. I moji potomci, đaci, zemljodelci i vojnici, Srbi su koji moji preci, blagoliki, mekodušni, tvrdoglavci i gruborečići, ali i svetosavci, ako ovu dugu zimu zla prezime, sačuvaće svoje ime i prezime. Hvala im što brane grobove od trave, a kućni prag i slavski kolač od troglave. Blagosiljam im sofre i kolevke, zahvalan što smem izaći pred pretke. Nekim se dimnjaci na kućama dime, sve dok ukućani slave krsno ime. A ja, njen predak, sluga bez ajluka i bez gazde, pesmoljubac i đak hromog vuka, želim da proživim, ostarim i umrem u zemlji Srbiji i da budem grumen ove zemlje o kojoj pevam bez predaha i u kojoj svetli prah mojih predaka. E sad, teško je i preživeti i ostariti u miru i slaviti svoje praznike, a ponekad kad me obuzmu najcrnje misli, ja razmišljam u kojoj li ću i kakvoj li ću zemlji umreti jednog dana i gde će ostati moji potomci i prijatelji, naravno, kojima sam posvetio ovu sledeću pesmu Dukat na jeziku. Reč prijatelj, to je dukat na jeziku, što daje sjaj i ocija ljudskom liku. Koliko puta je usta zapevuše, toliko zlatnika u ćemeru duše. Blago svima nama kojima je dato, blago prijateljstva. To srebro i zlato koje svetli u mraku i greje na mrazu i koje nam se vidi na obrazu. Pravi prijatelj, to je Amajlija kojom se štiti kuća Javlija, četvrti svetac naše porodice, posle slave, kuma i bogorodice. Kad god sretnemo takvog prijatelja, taj dan nam je praznik, Đurđev dan, nedelja. Ima prijatelja što se retko sreću i svaki susret s njima znači sreću. Neke prijatelje svaki dan viđamo, s njima se ponekad čak i posvađamo. Bez njih ne možemo ni piti ni jesti, ali jednog nećemo nikad nigde sresti. To je onaj blagi, tihi, nepoznati, tajanstveni čuvar što nas uvek prati. Znamo da postoji i dušu nam greje, ali ne znamo ko je, kakav je, ni gde je. I živećemo tako godinama, ne primećujući da je i on s nama. Samo jednog dana kad nam se pridrema u hladu lipe, šljive ili bagrema, naslutićemo da ga više nema. Da nas neko tuđe hladno oko prati i da nam uskoro treba putovati. Nisu nam jedini prijatelji, samo oni ljudi s kojima svaki dan ćaskamo. Ima ljudi što nam se osmehnu sunčano, kada ih negde sretnemo slučajno, i taj njih osmeh što za tren pozlati, svet ovaj grubi, ceo dan nas prati. Takvi ljudi nam podmlađuju nadu i duše zalutale u ovom bezdušnom gradu, gde se rađa uz pomoć raznih inekcija novokomponovana inteligencija koja olajava oholo i drsko sve što je ljudsko i sve što je srpsko. Eto, čovjek koji ima nekoliko prijatelja s kojima može da dočeka i dobro i zlo i praznike i nepraznike, on je ipak u ovom nesrećnom vremenu srećan čovjek. Ja sam ovu novu godinu državnu, onu državnu novu godinu proveo ovdje u gradu sa prijateljima i unucima koji žive ovdje, a Božić i srpsku novu godinu provešću u selu sa mojima koji žive u selu i čuvaju
dedovsko i pradedovsko ognjište, a oni su ovu noć proveli sa svojim komšijama, sa svojim najboljim prijateljima i verujem da je bilo veselo. Ja sada imam i pesmu koju sam napisao, preskačemo vreme detinjstva, idiličnih godina i dana, pesmu koju sam napisao 92. godine kad smo se smrzavali bez ičega, kad smo bili u lancima, demokratskim lancima zapadne civilizacije, i sećam se tada uoči katoličkog Božića ja sam napisao ovu pesmu: Božićna poslanica rimokatolicima i ostalim hrišćanima sa severozapada. Sad bi mogao da kažem: zakasnela Božićna poslanica rimokatolicima i ostalim hrišćanima sa zapada. Evo te pesme. Siva decembarska noć, umorno kaska za svojim čoporom, ko vučica stara. Sutra je vaš Božić, gospodo hrišćanska, širom Evrope i zemljinog šara. Ledeni vetar, vučjak sa severa, tera preko sleđenih mora i jezera snežne oblake, i ta bela lava moju zatočenu zemlju zavejava. Kad sednete za bogate božićne trpeze u svojim luksuznim toplim salonima, i kad božićne sanke ili čeze dojezde pred vaše dvore s poklonima, pomislite na naš narod u ranama, koji će svoj Božić mimo običaja dočekati u svojim praznim ledarama s parčetom hleba i šoljicom čaja. Pomislite na decu koja svakog dana stare za mesec i rastu bez cilja, i na starce koji drežde kraj bezdana i čekaju smrt da ih ratosilja. Možda će božićni ručak i večera, kad ozare van gospodske obraze, raskraviti sleđena mora i jezera vaše savesti i vaše omraze, kojom smo okuženi i već ozračeni od kukastog krsta i polumeseca, i prepušteni zverima u rimskoj areni ovog sveta kojim vladaju Neronova deca. Bela decembarska zora, čilo kaska ka severu, odakle divlje guske lete, sunce se rađa iz snežnog prostranstva lepo kao neko bogoliko dete. Srećan vam Božić, gospodo hrišćanska, širom Evrope i cele planete. Posle ove pesme, naravno, nastala je i pesma Posrnula si Evropo, pa ću ja sada kažem i nju. Posrnula si Evropo, uzalud raskošni gradovi i ostrvlje koralno, truliš iznutra gospo i srozavaš se moralno. Zariti u hajku srbobrst, u toj lordovskoj odeždi, u svom gospodskom ruhu, pobedili smo zajedno kukasti krst, a sad se priklanjaš vampiru, zloduhu. Nije nam zbog Beskorenovića Amerikanaca, koji još boluju od one zlatne groznice severne. Oni su ubili 30 miliona indijanaca, pa više nemaju čemu da snimaju kao bojce, westerne. Nije nam zbog azijskih i drugih osvajača. Znamo da ni tebi ne paš mnogo ne prija pesmanjina. Poželili su se srpskih robinja i harača, hteli bi da danak u krvi traje još 500 godina. Nije nam ni zbog ostrvljenih Švaba i pape Jovana trećeg ili petog, čije zezlo je kama. Oni su odavno krvavili njuške i šape u srpskim avlijama, u srpskim svetinjama. Ali zašto ti, Evropo, gorda, ledena, koju smo ubrajali među svoje božice, zašto ti protiv Srba, protiv svojih čobana, protiv bedema, koji te zaklanja od azijske groznice? Pala si i ti sa berlinskim zidom, misliš da se uznosiš, a toneš, potanjaš. Šta bi sa tvojim ponosom i stidom, a šta tek s Bogom kom se tobož klanjaš? Stići će te naše jame i golgote i zemlja suzama i krvlju posoljena, ako tvoji potomci skroz ne porobote
ispaštaće tvoj greh do sedmog kolena. Posrnula si, Evropo, uzaman raskošni gradovi ostrvlje koralno, truliš iznutra, Gospo, i raspadaš se moralno. Pored ovih moram da dodam nekoliko stihova iz najnovije knjige Brojanice iz Gračanice, koja objašnjava donekle suštinu ovoga što sam do sad govorio. Kada je pao Berlinski zid, to je odlomak, kada je pao Berlinski zid, tada se bila Germanija, tada su počele naše nevolje i novi prestupni krvavi vek, tada su pali ponos i stid, tada je pala Jugoslavija, tada su pali i Bog i čovek, tada nam oteše Kosovo polje, tada je pala i Srbija, od tada padam i plačem i ja. Evo sad jedne pesme koju sam mnogo govorio ovih nekoliko godina, koja je kao freska na jednom raskršću na Slaviji, a zove se Dečak sa zlatom lipe u kosi, iz knjige Deca sa zlatom lipe u kosi, posvećena deci sa Kosmeta. Dečak sa zlatom lipe u kosi, ko mene sazna dok nije ime, sedi na betonu i prosi na uglu kralja Milutina i Nemanjine. Dan leden zimski i sneg leprša, ljuta košava duva sve jače, dečak plavog, bled i mršav, cvokoće zubima, drhti i plače. Iz dva oka dve ljubičice koje mokrom šačicom briše, cure mu suzeni celo lice kao plave kapljice kiše. Prolaznici mu bace po paru, užurbani kao i svakog jutra. Ja stojim i plačem na trotoaru, ali suze mi kaplju unutra. Bože, jel tvoja ruka dotakla ove glavice zlatokose? Svet je sigurno na rubu pakla, kad i anđeli moraju da prose. Nađe mi se pri ruci neka kutija u koju dečačić sede. Kupih mu parče vruće bureka, ali on ne hte odmah da jede. Gleda čas onaj burek, čas mene, i pritom greje o zeble ruke. Ja gledam one plavetne zene i vidim svoje male unuke. Kupih mu potom kapu i šalče. Njemu ne beše ni milo ni krivo, a tada ipak presta da plače i poče da jede, bojažljivo. Saznadoh da je sa Kosmeta, da je učenik prvog razreda i da će otići idućeg leta tamo daleko kod svoga djeda. Sav plav ko šumska ljubičica, ličio mi je na malog princa, samo što ovaj mališa nije bio iz bajke, već sa Slavije. Na uglu ulica dva srpska cara, jedan maleni i poniženi srpčić sa šačicom punom dinara, plače od bede i od studeni. I tada čuh reči potresne i sav utonuh u one plave zene. Čiko, ti pišeš sekine pesme, napiši jedno i za mene. Obećah mu i sada ne smijem da slažem one plave cvetove. Rekoh mu da će sekine pesme do godine biti njegove. I odoh koda me košava nosi kroz jecanje crkvenog zvona, a dečak sa zlatom lipe u kosi osta u kutiji od kartona. Tražio sam ga potom dugo i još ga tražim već 3 mjeseca i onde i na svakom drugom mjestu u gradu gde prose deca. Možda se negde ocelio, možda ga više niko ne tera da prosi, pa se razveselio i otišao kod djeda s ticama sa severa. Samo ponekad u noći bljesne glasak iz plave uspomene. Čiko, ti pišeš sekine pesme, napiši jednu i za mene. Ako vidite dečaka plavih očiju nalik na grančicu cvetnu, recite mu da mi se javi, da ga vidim i da mu dam pesmu. Na ovu baladu bih dodao i nekoliko pesama posvećenih našim hramovima, Dečanima, Ravanici i Mileševi.
prvo je na redu, posle ovog dečka, jedna dečanska riznica. Ovo nije biser i drago kamenje, iako tako izgleda. Ovo su suze naroda mog, samo što liče na dragocenje kad ih pogleda Bog. Ovo nisu kandila i kadionice, iako izgledaju tako. Ovo su oči i srca naroda mog, samo što prosvetle i zamirišu kad u njih pirne Bog. Ovo nisu povelje carske, iako izgledaju tako. Ovo su tapije naroda mog, samo što liče na povelje kad ih potpiše Bog. Ovo nije riznica Raška, iako izgleda da jeste. Ovo je grobnica naroda mog, samo što liči na riznicu kad je rizničar Bog. Ni ovo nije pesma, niti liči baš mnogo. Ovo je moj plač nad tobom i zatravljenim grobom, samo što zvuči kao pesma kad se plače pred Bogom. Sad bih rekao pesmu o Ravanici, kruni cara Lazara, a znamo da su mnogo takvih svetih kruna sazidali naši vladari širom Kosova i Metohije i širom cele Srbije. I nama je bilo ostalo da to sačuvamo, ali izgleda da nismo umeli ili da nismo imali snage, da su nam dušmani bili mnogo jači, mnogo više mržnje imali nego što mi imamo ljubavi, tako da mnoge svetinje čeka neizvesna sudbina, kao i ovaj tužni i nesrećni narod u oči svojih praznika i svih radnih dana u godini. Skrivena još u doba Sebara, već gnezda orlova i drugih tica, od palikuća i zulumčara, od haračlija i lutalica, usnivena od samog cara u spoj rusalki i biljarica, i sagrađena od carskog dara da bude u oba carstva carica, umivena znojem neimara, pesmom svojih izabranica, plačem ključara i kolačara i crnom rosom brojanica, vaznesena u dva atara i dva vremena bez granica. Blista kruna cara Lazara, čudesna crkva Ravanica. Ravnice oko Ravanice naborale se od zemljotresa, šumarci silaze u oranice, a oranice u nebesa. A nebesa ovde se plave kao pre Eve i Adama, kao svitanja oko Morave, kao dolina Jorgovana. Bistar mir i miris Petrovca po manastirskim pašnjacima, bisere deca, tice i zvonca na nevidljivim jagancima. Mati Gavrila mirno prebira svoje zavetne brojanice i lebdi s dušom punom leptira oko manastira Ravanice. Žene smerne kao svetice i starci sličarci sličnim mudracima prelaze preko bistre rečice i peru obuću na brzacima. Zatim kupuju i pale sveće i sa sjajem sveća na licu stavljaju sitan novac i cveće na krst i svetu Bogorodicu. Svetle kandila u milošti koja se širi oko oltara, oko kadionice i svetih mošti velikomučenika cara Lazara. Starci gledaju netremiće svog spasitelja na raspeću, a deca jure veverice koje skakuću okolo po drveću. Zvono se razbio bregove oko crkve, gde Gospod sluša kako mu poju kćeri njegove crnih odora i belih duša. Blaga i časna Mati Gavrila devuje sa zvezdom Danicom i anđelima što šire krila nad manastirom Ravanicom. Blagodareći njenoj blagosti koja ozari moje lice, bili smo gosti u svetlosti zlatnih kubeta Ravanice. Počastila nas blagim rečima, kolačima od spasovdana i rumenilom domaćeg vina s mirisom meda i tamjana. Uz šum krila i crne svile, nedostojan tolikog dara, dobih od Božije kćeri Gavrile,
odličje s likom cara Lazara. Pre nego što sam postao svestan da primam znamen i dajem zavet, kao da postak bestelesan i kao da se digo u plavet. I evo tek sad pera se laćam sa zlatokrugom odličja tog i da režljivoj duši uzvraćam dukatima jezika naroda mog. I za kraj sam ostavio pesmu o Mileševi posvećenu 800-godišnjici, rođendanu, 800-godišnjem rođendanu, posebno zbog jedne poente na kraju pesme, a to ću reći kad završim pesmu. Pesmu sam nazvao Tebi poem. Tebi poem u sjaju sveće voštanice, o svetlosti koju tvoja pastva sneva, i celivam ti teške brojanice sa 800 čvorića, majko Mileševa. 8 vekova sunce nam se rađa sa tvoga kubeta, koje odoleva svim najezdama zla, a ti sve mlađa, sve svetija i lepša, majko Mileševa. Leto ti pozlati, a zima posrebri baštinu, nad kojom mlad mesec izgreva. Rušiše te Turci, obnavljaše sebri, i smerni monasi, majko Mileševa. 8 vekova uz gajde i gusle, beli anđeo ti peva i progreva kroz tmine i magle, koje su sve gušće nad tvojim metohom, majko Mileševa. Bila si kolevka svih Božjih žitelja, čiji porod sada tiho oboleva, i grobnica Hilandarca i prosvetitelja svetoga Save, majko Mileševa. Rod si celom srpstvu, kao što si bila i u doba i nedoba svih naših kneževa. Beli anđel te uzeo na krila i uzneo u večnost, majko Mileševa. 8 vekova između 3 mača i troglave ale zla, mržnje i gneva, 8 vekova tame, patnje, plača i straha od Alaha, majko Mileševa. Braća Nemanjići, 2 orlova krila lebde pored tebe iz desna i s leva, i otvaraju ti dveri plavetnila Božijih oltara, majko Mileševa. Mnogi Ćirilići, lišće Svete Gore, kojima sad sunce na zapadu izgreva, stide se svog porekla i pisma, i zbore i pišu tuđinski, majko Mileševa. Nemila križu i polumesecu, mila krstu i Hristu, koji još okleva da ti vrati tvoju zabludelu decu pod skud pravoslavlja, majko Mileševa. Slušam kako bruje sva zvona nad nama, ko da beli anđeo tropar Bogu peva, i vidim na freskama i na ikonama lica svojih predaka, majko Mileševa. Star i prostodušan kao stari Sloven, s krunom kose belom kao cvat trešnjeva, čestitam ti vladičanskim krstom blagosloven 800. rođendan, majko Mileševa. Bela zaručnice Božjeg sina Hrista, koji te nebeskom rizom zaodeva, usliši mi molitvu da ti neki momak, mladi Sloven, a moj potomak, čestita 1000. rođendan, majko Mileševa. Evo ovu želju i molitvu upućujem svim Srbima, a to mogu i sami da ponove, da naši potomci, eto, ipak pored svog zla koje nas je snašlo iz polja i iznutra, da naši potomci dočekaju da čestitaju 1000. rođendan manastiru Mileševi i naravno drugim manastirima kad budu slavili tako visoke godišnjice. A slušalcima Snage naroda čestitam Božić i pravoslavnu srpsku novu godinu sa željom da izdržimo. Druge želje teško da možemo da imamo i da zamislimo, ali da izdržimo to bar moramo. Thank you.
Svako vreme ostaje u sećanju vršnjaka svojih, kao vreme ludosti, strahova ili radosti, ali ono što mu daje sjaj, to je neko drugo vreme. Neprohodnim stazama išlo se u novo sutra, u ono magično što nikad nije konačno. U nama tinja isti žar, ista pesma je u nama. Moj svet u čarova nile sigurnost pridaje, na novo me vodi. Da moj svet u čarova nile sigurnost pridaje, ja verujem u to. Neprohodnim stazama išlo se u novo sutra, u ono magično što nikad nije konačno. U nama tinja isti žar, ista pesma je u nama. Srbija. Stop cenzuri, stop medijskom mraku. Slušaj slobodni radio Snaga naroda. snaganaroda.rs.
ne znam što da radim sa sobom, na što misli da bacim, eto stvar, polako pjesmu od tebe. Gledam tvoje tijelo, ludujem za njim i ponavljam u sebi samo jedno. Hey, poljubi me, pa mi prste u kosu i zagrli me. Želim da se stisnem uz tebe, da te milujem, da ti šapućem na uho bisere. Da pričam o slobodi, da se glupiram, kažem, oh ti ludo jedina. Hey, poljubne, pa mi prste u kosu i zagrli me. Uz mene i zapjevaj ako znaš. Bilo što Gnev Srbije. Vraćamo se misiju Gnev Srbije. Dakle, slušali ste Dobricu Erića. Kažem, evo, ja ga lično smatram najvećim živim srpskim pesnikom. Da li je to sad, šta je, kako je, tek polako je umrlo pesništvo u Srbiji i eto, on je posljednji bard. Ovo drugo što je ostalo, to više ne liči na literaturu, na poeziju, ne liči, ni proza više ne liči ni na šta. No, kaže Slaven, slažem se sa tim što pričate, i tekako je užasan scenarij već spreman, ali je svakako
bolje užasan kraj nego užas bez kraja. Kao da ćemo da živimo večno. Ovakvi kakvi smo, blago rečeno, nikakvi, nećemo ostati zapamćeni oni 40 dana posle fizičke smrti, a kamoli da nas se neko seti u nekoj daljoj budućnosti. U stvari, setit će nas se naši potomci kad im dođu naši dugovi i krediti na naplatu. Setit će se da nas prokunu, pozdrav, posle Miladina Šobića, dužan sam dva piva. Hvala, prihvata se. Veliki pozdrav vašem gostu Dobrici Jeriću, kaže Mirko, zatim Miroslav. Nadajmo se da je najizdajničkija godina za nama i da se neće ponoviti. Ne daj Bože, šta se trpet može, Ljuba. Nastavite u 2014. godini ovaj plemeniti poduhvat osvešćivanja naroda. Pozdrav i podrška, Ljubo Zlatanović. Ljuba Zlatanović, hvala lepo. Saša Kuzmanović kaže, snaga naroda, prvi talas oduševljenja vama je prošao. Zašto? Imate jednog... nemoj to, molim te, to ne mogu da čitam. To ne mogu da čitam. Zatim... Aleksandar kaže, srećna nova godina, Aleksandar, uzvraćamo na isti način. Ljudi, snago naroda, kaže Srđan, ne dajte Dobrici da ode odatle, zaključajte ga, ne može se više bez njega. Kad on propojeda i deklamuje srce drugačije kuca, budi najuzvišenije osjećanja. Probuđuje nam, valjda, one staze koje nas uvode u dostojanstvo, onih koji su pre nas živeli, osjećanja koja će nam biti neuporedivo lepša od sadašnjih prizora. Evo ga, Stojan na vezi. Zdravo, Stojane. Zdravo. Zdravo, druže moj, gde si? Samo mena da isključim ovaj... Alo? Da. Čujemo se? Da. Srećna nova godina i tako to. Takođe. Mogu da pročitam jednu pesmu? Izvoli, naravno. Ti je, pretpostavljam, znaš, i većina vaših slušalaca, ali nije zgorek ponoviti. Mislim da je napisana negde 30. godina prošlog veka, pesma od Jovana Dučića, znaš. Dobro. Zove se Večnoj Srbiji, ne Ave Srbija, nego Večnoj Srbiji. Kaži. Kaže ovako. Čuvaj se, moj rode, svojih stramputica, jer put neizvestan uvek je put vraži. Ne boj se jastreba, nego kukavica. Ne boj se lažova, nego njene laži. Bog neka te spase tvojih spasilaca. Na svakom uglu ima ih po jedan. Prezri mudrost glupih i glupost mudraca, nož tvog izdajnika bit će uvek žedan. Kao grom ćeš naći svoga puta i kao nit zlatna probiti kroz stenu. Zar hrabrost poltrona da ti snagu sputa i da nož zločinca prospe zadnu venu. Kosovski vitezi prvi put su znali za vojsku ubica što će da ih srete, za gnusno junaštvo onih što su klali u postelji starca, u kolevci dete. Zastavu i čuvaj se zastave ideje u ruci podlaca. Mesto mač što svetli, to je nož što para. Borca što se blatom, mesto kopljem baca, junaka što pljačka i žreca što hara. Čuvaj se zastave u sramni zločin zamočenu. Slobode u senci tuđih bajoneta. Otadžbine cele u pljašci i plenu i krvave ruke gde je pričest sveta, Hrvati. Prezre ljubav podlih i bratstvo ubica i reč verolomnih i čast klevetnika. Nosi rode slavni taj mač bez korica, znamen krstonosca i Božjeg vojnika. Da bi štit Ahilov bio slava veće, sam Bog Hefaistos ode za kovača i ti rode srpski, znaj da nikad neće nož ubice stići dužinu tvog mača. Znaj samo iz krvi heroja se rađa zvezda putovođa za daleke pute. Vetrom neba ide mučenička lađa, suzrezu nevinih do neba dignute. Eto. Divna pesma. Misliš? Da sam sunel. Jeste. Ja inače volim Jovana Dučića izuzetno. I znam mnogi njegove pesme i na pamet. Znam i uvek me uvek mi probudi osjećanja. Veliki pesnik. E pa sad, nešto se slabije čuje, ne znam šta mi je na Skype-u. Ne znam, čujete ovaj me? Skype ti je inače verbal clean. To molim? Zna, reko, ovaj Skype ti je inače verbal clean. Skype ti je siguran, sačuje Bože, kad bi se mostovi pravili ko Skype, prvi rabac bi srušio most. To...
Aha. E, mislim, pesma je, može se reći kao da, da govori o današnjoj situaciji u Srbiji. Sve naše pesme govore o današnjoj situaciji i sve naše satire govore o današnjoj situaciji, što samo pokazuje da je naša situacija izgleda eternalne prirode, znaš, večna je, ono ne prolazi nikako. Tako mi se čini, da. Možda se varam, ali sve što čitam od pre, ne znam, 100 godina, kod je jutros napisano, to malo jeste se zabrinemo. Htio sam da kažem, ti si malo pregovorio o tome kako se svi bore za slobodu, ostali narodi, samo mi ne. Čujemo se? Da, čujemo se, slušam te. Aha, da, ne, čujem svoj glas, razumeš, pa ne mogu da znam. Hoću da kažem, pitanje je da li mi uopšte želimo slobodu. Meni se nekako čini kao da je ne želimo, mi kao narod. Kao da ne želimo da prihvatimo tu odgovornost za sami sebe, kao da nam je lakše da, da drugi razmišljaju nama i da, da rade za nas. Jer nekako mi uvijek smo znali da ratujemo do sada, a kada ostvarimo tu slobodu, sami smo ju uvijek upropaštavali, kao što kaže Milutin Ostojić iz knjige o Milutinu, naši liži sahani i jajar nam uvijek upogane slobodu. Znaš, tako da, da ne znam koliko bi značilo da se čovjek opet žrtvuje da, da ostvari tu ponovnu slobodu, ako će opet da nam bude isto, znaš. Ovdje ostaje veliko pitanje na koje dobrog odgovora nema. Ja verujem da je sloboda, kao i neke druge stvari, da su stvar krvi, a ne razuma. Težnja za slobodom nije intelektualna tvorevina. Ona počiva u krvi. Kao što čast, jeli, nije pitanje odluke i razuma, nego stvar krvi. Reaguješ, čim razmišljaš, više nisi častan. Čim razmišljaš o slobodi, ti je više ne želiš. Čim si otvorio debatu, pitanje gdje se tvoja sloboda premestila. Ne budi tebi rečeno, da me ne razumeš pogrešno, nego... Znači, onog trenutka kad počnu debate o tome šta je sloboda, to znači da smo mi izgubili iz sebe slobodu, pa je tražimo. A to je nešto instinktivno što dolazi iz čoveka. Znači, instinktivno, ja kao kod jednako... Opsuje majku, ti onog momenta ako me ne udariš, znači ti... Ništa, ono... gotovo, ti više nisi častan. Da. Da, to, ne držaju do sebe, što bi si rekao, znaš. Inače si rekao, evo, na primjer, Paštuni u Afganistani ratuju, rekao si dvocevkama, znaš. A pošto sam ja fanatik za oružjem, bukvalno je tako, veruj mi, jer sam našao sliku neke grupe mudžahedina koji nose Lee Enfield MK1 iz 19. veka. Rata. Znači, puška je engleska iz Prvog svjetskog rata i pucaju na Amerikance. Da. Njihova sloboda ne zavisi od modernog naoružanja. I to pazi, oni brane slobodu, a žive u kućama od blata i spavaju na zemlji i hrane se nekim garbičom, otkud znam, bez veze jedu nešto. A kako su naši stari živjeli? Šta su naši stari imali od luksuza, pa su bili spremni da tu svoju čakmaru brane do smrti? Prosto, sloboda nije, kako ti kažem, odbrana standarda, nego odbrana načina života. Bez obzira kakav je taj način života. Znaš, čak i mnoga plemena danas, koja nemaju ništa, koja moraju skupljaju bobice i da love tamo antilope, imaju više slobode u grudima nego moderan čovjek. To nema veze sa visokim standardom. Jer, pazi, naš čovjek kada je išao 8 km po vodu, sa onim bucama u rukama. Ja. On je znao komu je neprijatelj i šta mu je činiti. A danas, pored interneta, mi ne znamo ko nam je neprijatelj i šta nam je činiti. Nema, kako ti kažem, neprijatelj se pretopio s nama. Način života našeg neprijatelja i naš način života su se pretopili. Mi stalno podcenjujemo tu bazu jednog društva. Mi živimo kao Amerikanci, je li tako? Pa, ne možeš da ga vidiš kao neprijatelj. U tome je poenta. Ti si ranije video razliku između sebe i neprijatelja, a sad si sam sebi postao neprijatelj. I vrlo ti je teško da povučeš tu neku demarkacionu liniju. Kažeš, ovde smo mi, ovde su oni. Ne, svi smo mi zbrljani. Pričah jednom ovde, ima jedan divan film, australijski, o aboriđinima, znaš, kako su, eto, prestali da budu, ne, da žive u plemenu, prešli u gradove, ali budući onako neškolovani i sve to, rade najgore poslove. Najgore što može se radi, to dopada njima. I onda, šta će ljudi, sede po kafanama, opijaju se ko zveri,
naravno na te, kako bi rekao, ljude iz prirode se lako kače poroci kad promene središte svoje, odakle su došli, sedište, pardon. I jednog dana sede dvojica u kafani, ono, gledaju se, kaže, gledaj nas na šta ličimo, a bili smo ponosni ratnici, samo jednu generaciju ranije. E, to se dogodilo i Srbima. Bili smo ponosni ratnici, a sad smo ponosni korisnici McDonald'sa, interneta i svih tih stvari. Kako sad ti da vidiš da je neprijatelj onaj ko ti pruža internet? Kako on može ti bude neprijatelj? Ko te rani McDonald'sa? Sve je stvar u doživljaju slobode i, kako da kažem, za mene je sloboda i za tebe je nešto sasvim drugačije od onoga običnog čoveka na ulici danas u Srbiji koji slobodu doživljava kroz dupe, razumeš, kroz želudac. Ja ne doživljavam tako. Pa taj ko je doživljava, kako ti kažeš, kroz creva, taj više i ne doživljava slobodu. To je gotovo. Onog trenutka kad ti se sloboda iz srca pomerila u neki drugi organ, ti si propao. Više od slobode nema ništa. Ona je tu u srcu ili nije nigde. Kao i vera. Ako nije u srcu, džabe je na ustima. Nema, prosto to je tako i tako će bude dok je sveta i veka. To dolazi. Naši stari su bili drugačiji. Znaš, reč dve pa za nož. Nije se trpelo mnogo. Znaš. Ma ne, hoću da ti kažem, evo na primjer muslimani, ako posmatramo njih, ja smatram da su oni za nas izmislili herojstvo. Iako ja njih ne podnosim. Te, mislim, što sam htio da kažem, ti vidiš Benazir Bhutto je došla ponovo u Pakistan da tamo uspostavi vlast. Oni su znali da je ona američka marioneta, da je se tamo školovala, živjela u Americi, ili tako? Da. I odmah su je roknuli, nema tu mnogo priče. A pogledaj, znači, šta misliš kod muslimana? Koliko bi dugo Josip Broz opstao? Koliko bi kralj Aleksandar Karađorđević opstao? Koliko bi opstao Milošević, Đinđić? Ma to bi bio poslat danas jedan samoubica digao bi sve u vazduh, miting ceo, samo da dođe do njegove glave. Neće žaliti mnogo 100.000 ljudi ako pogine, razumeš? Verovatno, ali eto, mi nismo u toj poziciji, kod nas je žaba polako kuvana. Tako će i mnogi islamski narodi proći kad se žaba polako kuva. Kako ti kažem, Tito bi bio nemoguć da pre njega nije bilo Aleksandra, ako razumeš šta hoću ti kažem. Aleksandar bi bio nemoguć da pre njega nije bilo Prvog svetskog rata, koji je iscrpeo biološki srpski narod. I tako dalje, i tako dalje. Tako da muslimani, bar u onim zemljama gde su sačuvali tradiciju i običaj, oni su otporni. Ali tamo gde ih polako kuvaju, kao u Turskoj, kao u nekim sekularnim... Dubaji, dole. Da, bome, tu ga kuva polako, tako smo mi skuvani. Jednog dana si se samo probudio, video da imaš farmerke, internet i da jedeš čizburger. Razumeš, nije se to desilo u jednom danu. Da se nama to desilo u jednom danu, to se ne bi tako, ne bi ni mi to baš sve prihvatili. Ali nije znaš se desilo... kako, ja smatram ovako da je Aleksandar Karađorđević stavio Srbe u blender. Tito je pritisno dugme, Milošević popio i odšao WC da piše. To je s nama bilo u 20. veku. Pa i tako, od onda samo putujemo od Šolje do Save, jel da? Na kraju se na to svodi. Pa da. Jeste, i sad teško je trgnuti se. E sad, ono što je za Srbiju neka nada, Stojane, ono što ja mislim, to je jedna, da kažem, radikalna manjina. Ne u smislu radikalna politički, nego ekstremno mala grupa. U kojoj sloboda nije umrla u srcu. Pa ti znaš da su najkrupniji istorijski događaje u svjetskoj istoriji uvek pokretali pojedinci ili grupe pojedinaca, ne narodi. Nikad narod nije pokrenuo nešto specijalno veliko. Ma, hvala Bogu. Hvala Bogu. Narod znaš, sam po sebi traži, kao i to kažem opet iz biologije, dolazi, traži vođe. Onakve, kakve su vođe, takav je narod. Nije tačno da narod ima vođstvo kakvo zaslužuje. To nije, to je prosto simpatična dosetka, ali nije tačna. Naprotiv, narod je onakav kakve su vođe. Ako su vođe kilave, narod nema izbora. Šta sad, dobar narod, a loše vođe? To je nemoguće. To je nemoguće, da. Mehanizam dolaska na vlast, evo sad sam pričao malo sa Dobricom Merićem, pazi, generalno, Srbi se nisu snašli u građanskom društvu. Po više osnova. Jel se slažeš sa tim? Ma nije to za nas nikako, mi nismo, jednostavno ne možemo da pripadamo tome. Razara nas. Naša tradicionalna zajednica, kakva god da je bila, bila je tradicionalna i bila je organska, samonikla. Razumeš, ono, kad nešto, ko kad ti nikne belica šljiva, znaš, ona je samonikla, nju ništa ne može da uništi.
Da. Ona mora da i živi svoj život. A staviš plemenitu voćku onako, pa moraš da je pevaš, da je čuvaš od zime. Kalemljena, da. Da, bome. I naravno, ona, to je bila, to je Srbija i građansko društvo. Dok smo bili u svom prirodnom staništu, a Srbi su, pa gledaj samo koliko smo običaje izmenili do karikature. Evo, Dobrica sad recituje pesme o Božiću. E, ti živiš na selu? Ne. Ja živim... Ajde, Sevojna, da kažemo, industrijska zona ušća. Jel odeš nekad na selo? Imaš koga? Nemaš? Nemam nikog, odem ponekad samo. E, ja sam 11 godina koliko sam živeo na selu, ja sam to tamo naučio, priznajem, ali sekiru na rame i u, na badnji dan sekiru na rame i u šumu da sečeš badnjak. Ovde ga kupuješ ispred samoposluge. Ne postoje, kako bi ti rekao, dve udaljenije tačke jednog istog rituala. Znači, ovde kupim ono i spaljujem ga u električnom šporetu, gdje ga već spaljujem, da ne zapalim zavese ili kablove u kući. Ogromna je razlika. Naše kuće više nemaju ognjište, a ognjište je, kako bih ti rekao, centralna stvar u našoj tradiciji. Ti si izbacio ono što je najvažnije, ostavio si prazne rituale. Oslabio si sebe, to ne osjećaš. Grad, ti znaš šta je grad, isključi ti vodu i struju, ti si sirotinja, možda onda izvira plačeš. Evo mi Užičani, nemamo vode već 10 dana, idemo na vodu na cisterne, znaš, kao u 19. veku, čoveče. E, pričao sam o tome jednom u emisiji, daj Bože samo da, kad već pominjemo to, daj Bože da su vas upozorili na vreme, a da nisu po našem starom običaju upozorili 10 dana pošto je vreme već prošlo. Pa nisu nas upozorili na vreme. Jel nisu? Jednostavno, kažu da nisu. Znači, popili ste te gljivice, jo, već... Pa... Meni lično za sad ništa ne fali, mislim. Šta neće znam. To danas popiješ, sutra padneš mrtav. Nije to ta vrsta otrova. Da. Dobro, nego, eto, ovaj... Stojene, tebi hvala što si se javio. Htio sam da te pitam... Pazi, htio sam da ti kažem ovako, svako jutro čim ustanem, prvo uključim tebe da čujem, razumeš? Jer nekako mi ti dođeš kao antidepresiv, znaš, bolje nego ovaj licea. Znaš, ovaj... Osjećam se nekako ispunjenim kad čujem normalne, da kažem, ljude, znaš, koji razmišljaju srpski. Tako da ću ti poslati litar rakije stare 32 godine, ako se slažeš. Uvek se slažem, pazi. Evo, Dragana već se luči tamo. Dragana već igra tamo po tonskoj sobi. E, to ti... Da, pijem. Nisam ovaj redovan, nisam navučen, ali da, hoću popijem. Nisam ni zavetan, ono, da neću popijem. Znači, to je mađarka šljiva, 32 godine matura rakija. Ukrtnila. Kad pomenu malo prešljive, ovaj, mogu ti reći, probao sam ovu kalemljenu mađarku i ovu staru seljačku, kako je zovu. To je, ono, baš se vidi razlika, znaš. Da. Pravio sam, znam šta je mađarka. Imao sam, kako? A ta je ukrtnila 32 godine, ta pala na 20 gradi, a? Pa sad, ja ne pijem, ne smijem, alergičan sam na alkohol, rođen sam takav, znaš, ja svojim pomrovi... Pazi, u Srbiji si rođen kao električan, kao alergičan na alkohol, u Srbiji rođen, znači... Fantastično. Fantastično. To je kao da si eskim pa si alergičan na meso. Nemaju biljnu ranu. Jeste, pa dobro. Ima Boga, ovaj, pova moje familije počekava od alkohola. Pa to je opšta. Ovaj od ozgo rešio da meni da slomi sve. To je opšta srpska priča. Ima ona priča kad neki ovaj, Amerikanac, znaš, putuje ambasador ili šta li je diplomata. Pa piše ženi iz Moskve, kaže, danas sam pio sa Rusima, kaže, umalo nisam umro. A onda još danas sam pio sa Srbima, volao bi da sam juče umro. da. Tako ti je to. Stojane, ništa, Bog ti to. Stojane, ništa, Bog ti dobro dao. Čuvaj se. Da, hvala ti. Vidim da je kraj emisije, pa ćemo se čuti. U zdravlje. Prijatno. Ajde. E, idemo na... Trebao bi kolega Marko, je došao? Ne? A, da. E, dobro. Evo, moja emisija... E, moja emisija je završena. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Dragana će imati reprizu emisije od 13:30 o antifašizmu, novopronađenom fašizmu. Da, pošto u Srbiji novopronađena stvar fašizam, otkriven je nedavno i odmah se skupila antifašistička bulumenta da lovi fašiste po Srbiji. Poslušajte Dragana emisiju, to je jedna žena neobične pameti, nadnaravne lepote i uopšte savršenih osobina. Posle podne ovde kolega Marko Janković,